ti dodaš 23 miliona recimo iz poreza na zaradu, a imaš rebalansa 72 miliona, a ostali novci su isključivo iz projekata gde podržavaju Ministarstvo za zaštitu životne sredine, kabinet ministra za inovacije, IPA fondovi, Ministarstvo kulture, Ministarstvo za zaštitu životne sredine, Ministarstvo turizma. To znači da ti imaš nekakve kapacitete gde neko želi da novac u grad sa takvim referencama uloži i da je siguran da će ti projekti da budu realizovani. Dakle, rebalans je iz realno bolje naplate pri porezu za zarade i rebalans je drugi sredstava. Kada vidimo ono rashodnu stranu budžeta, gde je ta rashodna strana budžeta, pa upravo u realizaciju projekata gde smo pola milijardu dinara u rebalansu u februaru odvojili i šta se dobije? Kada imamo COVID i post-COVID vreme, kada imamo vreme apsolutno divljenja cena na tržištu energenata i cena na tržištu materijala, neko bi rekao da smo možda precenili sami sebe i tih pola milijarda u tom trenutku možda nesmotreno dali. A šta se događa? Da imamo nepredviđene radove, odnosno nepredviđene troškove i da njih servisiramo i plus preko toga ulažemo i vaše. Hoću da vam kažem da i taj mini rebalans, kako ga zovemo, da našto ih zapravo oslikava kapacitet grada Pirota da upravlja svojim finansijskim resursima i sprovodi projekte na dobar način. Kada govorimo o javnim preduzećima, što jeste tačka dnevnog reda od sada, ja želim da pre svega čestitam direktorima što u ovom periodu pre svega usluge koje su i funkcionalno i mesno određene izvršavaju besprekorno. Znači, pored svega toga, kako sam ja vidio, svako od njih je ostvario dobit. Znači, ne profit, nego dobit, što je takođe dobra stvar. I ta dobit opet ide u investiciji, kako je ne bi što malo to razlagao. Dakle, pored toga što imamo usluge, mi imamo i razvoj. Međutim, ono zbog čega sam izašao, jeste jedan zaključak. Pazite, ako uzmete sve projekte, pre svega računom 16,5 miliona evra postrojenja za pročišćavanje otpadnih voda. Uzmemo 77 miliona za regionalnu deponiju za ovaj zadnji ugovor koji je potpisan po poslovnog stana, drugačeli i tako dalje. Ako uzmemo 2 miliona za sekundnu separaciju, malo te rečeno 264 miliona dinara, 2 miliona evra za sekundnu separaciju i naravno za primarnu selekciju otpada uzmemo 1 milion koji je projekat košta, dolazimo do zaključka da imamo 27 miliona eura samo u zaštitu životne sredine. I direktore sam malo prečuo kako govori o neopisnom otklanjanju otpada što je njegov resurs, ali ja želim da vas skrenem pažnju da smo jedan od gradova koji u ovoj godini, a vi ste svedoci, podržavate taj budžet, 27 miliona što je 3 milijarde 240 miliona dinara, dakle samo u zaštitu životne sredine. Bit ćemo, već i ja smo, ali ćemo za veoma kratko vreme biti jedini grad koji je apsolutno pogodljen vezano za zdravu životnu sredinu kao uslov za ulazak u Evropsku uniju ispunjen. Dakle, ako na to dodamo 1 milijardu dinara koju trenutno trošimo za sve projekte koje su vezane za kulturu i sport, pre svega ubrajam renoviranje naše doma vojske, stadion sa veštačkom travom, malu scenu, sajamski prostor i ostale manje projekte, znači svedoci ste, odnosno odbornici ste, u čijem mandatu u jednoj godini se potrošilo milijardu dinara za sport i za kulturu i počinje da se troši 27 miliona, odnosno 3 milijarde 240.